Na polasku za Lille, osim novinara ime naših navijača, malo ih je bilo ovih dana, konačno smo sreli nekog. Kaži nam kako se zoveš i odakle si. Ja sam Đorđe Stilković, dolazim iz Železnika i došli smo tu avionom juče. Kako ste stigli? Juče prekuće, dobro. Kako ste stigli nešto da vidite ovaj po Parizu? Pa juče jesmo, bila je kiša cijel dan, pokisli smo, ali ono, tu kad dva dana moraš da vidiš. Kako ste, je li bilo straha zbog puta u Lille, otkazani su bili vozovi? Pa više je bilo straha jer su nam avion bili pomerili za 6 sati, pa nismo znali da ćemo uopšte da letimo, da ćemo stignuti to. Ali dobro, sve se dobro završilo, vozovi idu, tako da dobro. Koliko ostajete ovde? I još sutra. Još sutra. Da, bez veze da pitam ko je omiljeni igrač, mislim da je jasno. Pa, zbog jasno, dresa ili... Bogdan Udanović i Filip Petrušić. Šta ćemo da uradimo na prvenstvu, to jest na olimpijskim igrama? Zlato. Zlato? Zlato. Sigurno. 100%. A danas protiv Amerikanaca? 10 razlike. daj Bože. I šta je plan za Lille tamo, ili imate neki plan? Pa plan, idemo na utakmicu, posle utakmice na voz, za Pariz opet i to je to. Čekaju navijači tamo, bit će dobro druženje. Ima i nas, znamo još ljudi iz Beograda su tu da idu još, tako da dobro. Koliko je bilo teško do karte doći? Pa mi smo imali baš sreće, čim su izašli mi smo uhvatili. Tako da mi smo naši, da kažu ostali da je bilo baš teško. Preko Lutrije ono? Sve. Ne, to na zvaničnom sajtu. Pa to. Da. Pa ste još nešto gledali karte možda pa, za tenis? Pa, hteli smo za Đokovića, ali nema. Teže je bilo. Teže.